Misterija istina, pozdrav za sve moje pratioce, nek vas Bog čuva i blagoslovi. Tu je misterija, vidite gore bere džanariku, znači lepu beremo. To je dobro. I večeras pratioci moji u 21:00 radit ćemo jedno masovno isceljenje, a danas ću da vam uradim jednu molitvu. Znači tu obavezno da podelite. Misterija je dobro, misterija se vraća u Francusku 25. se vraćam avgust. 25. avgust, misterija da ih stavim tu. 25. avgusta misterija se vraća, pratioci moji, samo mi držite tu kofu, ja ću ih uberem. Eto, samo je približio vam. Eto, dušo. 25. misterija se vraća, pratioci moji, u Francusku. Puno vas me zvalo ovde, ali ovde ne radim to, znate. Tu sam u svoj rodni kraj. Sve vas volim. Znači ovdje nemamo pravo da radimo. Ne radimo, vidite ima neka koja nije dobra. Ali ovo je džanarika, vidite, džanarika. Krupna, pogledajte koliko krupna. Jako ukusno, dobro. Nadam se da ste dobro. Puno vam nedostaju lajvovi. Ali tu je brat. Tu sam ja, ne brinite, sa prirodom. Osjećam se ekstra, nikad bolje. Znači, nikad bolje, pratioci moji. Jedan lep odmor. I onda krećemo jako i snažno. Pozovite Olgicu, sa Olgicom ću da se vidim drugoga, pratioci moji. Idem na slavu kod Olgice, ako imate neke informacije, nešto ne možda dođete do mene, onda je slobodno pozovite. Misterija je dobro. Nacrto se krst, vidiš? Viš kako je nađem, pogledaj. Vidite li krst gde se nacrtao na nju? Vidite. Uvijek u oči misterije. Amin. Samo snažno i pozitivno. Francuska ima veliki broj ljudi koji me čeka tamo. I što se tiče Francuske, tamo su velike vrućine. Pozvali su me na granicu sa Španijom. Trebao bi da budem tamo nedelja 5. Pa ću da vidim, znači 5. septembra. Da li imamo pratioci iz Španije. To ću danas da vam objavim. I polako, znači da budite jaki Bog i u vama. Ovdje dosta Srbije, znači Makedonija, taj deo vlada negativna energija. To vam odmah kažem. I narod nije spreman. Narod misli da je spreman. Narod duhovno nije spreman. Znači ima tu puno stvari koje ja vidim kao Božji čovjek, koje nisu, znači svakoga poštujem, svaku instituciju poštujem, to vam odmah kažem, ali neke stvari koje ja vidim nisu kako treba. Znači narod, sve je u narodu. Bilo šta da se desi je narod. Znači sve je u narodu. Narod nije spreman. Ljudi duhovno nisu spremni, nisu shvatili. Znači kompletno Balkan. Možda i u celom svetu, ali mi smo odgovorni za Balkan. Znači nisu shvatili, nisu razumeli. Pogledajte kako to rodilo gore. Gledajte. Koja je to lepota, pratioci moji. Vidite kako dobro. Vidite. Kod mene ovdje šta se posadi, rodi. Znači, ljudi nisu spremni duhovno i potpuno vas razumem. Potpuno vas razumem kad mi kažete da se dešavaju čudne stvari, da ljudi nisu kako treba.
Znači, potpuno vas razumem. Uvek sam vam rekao da je Bog u vama. Znači, to je to. Bog je u vama, pratioci moji. Znači, mnogi traže spasitelja, a Bog je u vama. Bog je u vama. Zato morate da znate da ga aktivirate. Vidimo se, pratioci moji, večeras u 21, a posle idem da vam uradim jednu jaku molitvu za zdravlje. Jeste čuli? Zdravlje, ljubav i financije. Idem da se presvučem i snimat ću vam ovdje iz mog rodnog kraja u onaj moj mantil što ga ima Misterija istina. Idem da ga obučem, da se skoncentrišem i da vam pošaljem jednu jaku vibraciju. Ima puno dece koje ne može da pričaju. Znači, puno imam poziva. Znači, za tu decu se molim. Deca su spasenje. Deca su sve na svetu. I najviše ćemo da se molimo za decu, da se odblokiraju. Neki kažu da je autizam, da bi mogla deca da pričaju. Znači, to će danas da bude namenjena energija za to. Amin.